Dobroveče, dragi gledalci, dobrodošli na Hype televiziju i dobrodošli u emisiju Pretres. Večeras je jedna divna dama, plavuša, i baš me zanima zašto je ceo život nekako plavuša. Šta je to privuklo nju da bude baš plavuša? Tiktokerka, pevačica, majka, supruga, neviđeni komičar i pre svega dobra žena. Hvala. Vesna Đogani ili Đogani Vesna, kako hoćeš? Kako hoćete, samo me nemojte slomiti. Kako si, jako dobrodošla. Dobroveče, bolje te našla. Super sam, stvarno sam onako malo u žurbi, ali sam super. Lijepo izgledaš. Hvala. Što si cijel život plavuša? Nisam cijel život plavuša, nego ste me vi videli kao plavušu i vidjeli, da. A ja sam promijenila sve moguće i boje. Jesi bila crvena beše nekada? Jesam. Jeste, to crvena, nešto. Crna, brown, Tiziano, kako se zove ona neka boja, aha, neka plavetno crna, sve što je moglo, što u onoj paleti postoji za farbu, ja sam to sve isprobala i sve frizure koje postoji ja sam imala. I rešila ovako, pa plava je duga nekako, plava kosa. Ja sam inače rođena kao plavo dete, belo dete, imala sam belu kosu, kako to da nazovem. Dobro. I onda prosto to je, znaš, ako neće pamet u glavu, vredi. Inače, radiš, Veko, radimo. Nešto novo spremaš? Dosta smo na terenu, dobro. Ima dosta nastupa, a i pripremamo dosta novih projekata, što muzičkih, što onako. Đole je svoj film, znači, doživio tu premijeru, dobro. Izbacio je svoj film na YouTube-u, pripremamo još neke nove projekte, tako da radno. Nikad više obaveze, nikad više posla. Super, lepo. Kako se boriš sa medijima? Ne, borim se nikako, mi se super slažem. Vidiš, sam ja super komunikativna i da se ja uvek odazovem. Mislim da nikad nikakav problem stvarno nemam sa tim. Veki, jel demantuješ ono kad se nekad nešto... Ne. Ne. Vidi, znači kada se nešto desi da je izmišljeno, to čak pustim svakoga čuda 3 dana dosta. To pustim jer će sutra već da se pojavi neka nova vest i da to anulira to što je napisano ili izmišljeno. Ali ukoliko se to malo duže zadrži, onda ipak izađem u javnost i kažem istina, laž, jeste, nije ovako i onako je. A reci mi, si pristalica toga kad kažu e pa ja sam javna ličnost, to meni moraju da pišu, da pričaju? Negde sam dosta otvorena za komunikaciju sa medijima, mislim da su mi jako potrebni. I onog momenta kada sam ja to nekako sebi napravila da je to jedna kombinacija koja je dobitna. Znači, mi muzičari, pevači, kreatori, nama je važno da se negde plasiramo i da se negde vidimo. Jasne. Sada neko ima taj televizijski moment i ume da barata sa time, ume da se priča, da se pojavljuje, da lepo koristi svoje pojavljivanje, da ga dozira, da bude umeren, onda i lepo pliva u tim vodama, onda je sve okej. Okay. Međutim, postoje ljudi koji su muzičari koji apsolutno strano im je da ih slika paparaco, da se negde pojavljuju, više vole onaj moment studijski. Moj Đole, na primjer, on voli studio. On voli da priprema pesme, da radi na njima i njegovo je samo da ih lepo, dobro osmisli, napravi i da ih plasira na neku platformu, znači YouTube ili kako god. A sve ono dalje posle toga, ta promocija i sve to njega malo umara, nervira, nekako oduzima mu vreme. Ja, kad sam te pozvao u emisiju, pitao sam te hoćeš dođeš sa Đoletom ili sama, rekla si mi, ajde sama. Bolje sama, da ga ne nerviramo, da sad tu nešto, on sad završava jednu stvar, pa dobija kod od ovoga, pa ovako, aha, pa onako, znači... Ti si malo više pristalica medija nego Đole. Jesam, zato što meni to uvek bilo interesantno i lepo mi je. Živa reč je nekako divna. Ja volim i ovaj drugi deo posla kada sam u studiju, kada pevam, volim kada putujem. Ja zapravo sam svaštara, ja volim sve. Veki, jesi spremna za večeras? Jesam, ajde. Ko zapeta puška, a uzmi kafe. Pucaj, ajde. Znam da sam ti u početku rekla da nije kulturno kada se jede, žvaće, pije, ali ajde, nekad bude sam malo opuštena, da dam sebi malo dana. Ja sam pripremio neke članke, boga mi teško. Pucali su, boga mi, u tebe samo tako, ali si pa, ti imala... Pa ove prošle godine, da. Ti si imala onaj oklop, boga mi, držala si pa, sve. Pa ne dam se, pa mislim, nemaju sa čime, sve je okej. Okay. Mislim, prosto shvatam da je njima tu sada ljuta borba za tim lajkovima, klikovima i pregledima i njihovih novina. To se sve prebacilo na digitalno, na tu veštačku inteligenciju. Da. I sad šta da radim? Jel možemo? Može, počne. Ajmo. Ajde. Krećemo, evo, pripremio sam naslove za Vesnu Đogani i Pretres može da počne. Gledamo prvi naslov, Eki, može? Može, može. Ajde. Kaže ovako,
Popularnija sam od Đoleta. Vesna Đogani u emisiji dolazi sama pa šokirala priznanjem. Jesi stvarno popularnija od Đoleta? Pa trenutno jesam. Trenutno jesam. Doprinale su ove društvene mreže i ova moja interakcija sa publikom. U smislu da sam se dopala novijoj i mlađoj publici koja do ovog momenta nije ni znala za nas. Samo zbog toga i zato što sam prisutna non stop. Je li ti TikTok pomogao što se tiče karijere i što se tiče svega? Pa to ćemo tek da vidimo. Pomogao mi je u smislu da sam... Koliko imaš pratilaca? Pa imam puno, jurim pola miliona, da. Bravo. Bravo. Ne, ali dobro. I ljudi vole to što radiš. Vidim i komentare, i lajkove, i share-ove, i svašta nešto. Dopada im se. U početku su to jako teško prihvatali, ali u suštini sve te predrasude sam ja poprilično... Evo, iskreno ću da ti kažem. Da. Ne bi mi palo na pamet da će Vesna Đogani da snima TikTok. Ni meni. Iskreno. Ali je top. Jako mi se dopada, čak ti pratim. Hvala, hvala. Jel možemo sljedeći? Može. Ajmo. Kaže sljedeći naslov. Ne pere sudove, visi na TikToku. Đole Đogani šokirao o braku sa Vesnom. Kritikovao sam je zbog onoga što radi. Nije istina. Nije istina? Nije, ne. On me čak, on mi je prvi otkrio TikTok. On je meni rekao. Đole važi za jednog čovjeka koji je dugo godina na estradi i na čovjeka koji jako dobro zna da proceni. I on je negdje supervizionar cijele ove naše priče. I jako je dobar kao, da kažem, mađioničar sam tada kažem, ali kao menadžer. Svašta nešto novo što se pojavi, što ima tendenciju da bude mega popularno u ovom slučaju platforma, neka društvena mreža, on je to dobro na vreme video i rekao mi, ovo je super interesantno, mogla bi ti tu, vidimo ovo kao budućnost. Ja sam pogledala, e sad dalje on nije uticao, ja sam se super snašla u tome. Ne mora da znači da mi je pokazao, znači bilo bi suprotno da se ja nisam snašla u tome i rekla, pa dobro, mislim on je meni pokazivo milion drugih nekih stvari koje ja nisam prihvatila, nisam se snašla u tome. Ali dobro ideš ovdje. Pristojna, kulturna, fina, nema ničega što je nešto... Sve je kontent i tako zasnovano na tome da bude dobra zabava, da bude edukacija u nekim momenti. Iako to se ljudima čini da to nije, a zapravo ja to provučem. Iako dobro znam da provučem da to bude edukativno. Kad dolaziš onako iz marketa, iz radnje, pa snimaš sve ono što kupuješ, koliko potrošiš u marketu novca za jednu nabavku? Ne, ja radim ono što inače radim. Dobro. Što bih ja radila bez TikToka. I koliko je ona tvoja jedna kesa? Koliko košta to? Pa mogu da kažem da je velika inflacija, da su mnogo skočile cene, da se je poskupilo, pa zna svaka domaćica. Ali Boga mi vidim da kupuješ kvalitetne stvari. Pa ne bi Đole to tako rekao, Đole bi me kritikovao. Trudim se, ne, ja se maksimalno sa nas dvoje trudimo da se edukujemo, da vodimo računa, da izbacimo loše stvari i da ubacujemo zdrave namirnice zbog dece, zbog nas. Jasno. Potrošim pa prilično negde bude tako, neki put bude 1000, neki put bude 2000 dinara i ispod toga, preko toga ne idem. Aj Boga mi ispod toga ne možeš. Ma mogu, mogu neki put i za 500 dinara da napravim ručak. Ti si carica, hvala ti na iskrenosti. Pa, mislim, to je to, što kad jeste, znaju žene. Što je gume, kao, znate, ja 1000 evra, šta 1000 evra potrošiš vodice? A pereš sudove kući? Perem. Perem sudove i koristim mašinu za sudove. Znači, čuvam se. Jasno. Imam novi manikir. Ajmo dalje, Meko, može? Može. Ajmo, sljedeći naslov. Kaže ovako, golišava fotka Đoleta i Vesne Đogani iz kupatila. Ona jedva prekrila grudi, a dancer kao izvajan. Slušaj, Vesna, da ti kažem. Pa moram ja se hvalim nečim sad. Ej, ja sam vidio tu fotku. Dobro. Ti izgledaš toliko seksipilno, nenormalno, ali vi kako je to nekako sakriveno, prikriveno, nije... Jeste, ti si prekrila grudi. Sve. Jeste, sve znam, sve vidim. Jeste, ali žene lude za Đoletom. Da li si svesna toga? Znam, da. Jel ti to imponuje ili smeta? Pa ne, smeta mi, ne. Vidi, stvarno bih voljela da pored mene bude neko koji je kvalitetan, koji je čist uredan, koji lepo izgleda, koji je pametan, pa mislim koji je inteligentan, koji je duhovit, koji je snalažljiv. I naravno da taj paket ceo ide u tome da taj estetski moment bude kako treba. Ali ti je lepo kad ga vidiš onako golišavo, onako izvajan? Pa mi smo se jedno na drugo navikli. Kao to se podrazumeva, veoma smo kritični jedno prema drugom, tako da prija mi, naravno mi prija. Čuvaj liniju i kilažu, odličan si. Hvala. Ajmo dalje. Ovo je malo teže, ali ćemo da pročitamo. U Zvečanskoj sam dozivala mamu, ali je nije bilo.
Otac je napustio, živela u trošnoj kući, Vesna Đogani kroz suze o bolnoj prošlosti. To jeste istina i ja sam u poslednjih nekoliko godina počela javno da pričam o tome. Zašto? To je neki deo, pa to je neki deo neke, ne znam šta je to kliknulo, kao da je to neki deo, ide u paketu sa tom psihoterapijom i sa tim nekim... osvestila sam taj moment da mogu da ga odavde i odavde prebacim u javno i da pomognem ljudima koji se i ženama ili devojkama ili deci koja iste stvari proživljavaju, a misle da su oni krivi zbog nečega, a nisu. I onda samo iz tog razloga, da bi doprla, znači nisam to koristila kao marketing da skupljam poene, pa da me neko sažaljeva. Dobro. Imam karijeru 20 godina iza sebe, jasno. Imam kvalitetne pesme i imaću i dalje karijeru kako treba i predivne pesme i sve. Ovo je bilo potrebno u ovom momentu prosto da doprem do ljudi, zato što sada su ljudi svesni da to postoji, da to nije sramota i da treba da se... Da se nekome obrate za pomoć. Konkretno, to je moj život i on je mene naučio, to je moja lekcija za ovo sada. Tako da sam samo iz tog razloga krenula da kažem, da pričam javno o tome, zato što... Ti si bila u Zvečanskoj? Jeste. Da li kriviš nekoga zbog toga što Nikoga. Si ti bila? Nikoga. Ne. To je splet nekih okolnosti, to je sudbina moja. I prosto prihvatiš je tako kako jeste i onda se trudiš da, stvarno se trudiš najiskrenije da izvučeš najbolje iz tog momenta. I to je to. Mm-hmm. Ovim rečima ćeš da pomogneš mnogim gledocima što ja se tiče... Ja se stvarno iskreno nadam da hoću. Na ovu temu, da. Da. Reci mi, jel ti to bol koju ne možeš da preboliš ili neka rupa koja ne može da se... Prebolela, jesam. Prebolela si. I to su, mislim, u nekom momentu kvrcne pa se pojavi negde neka traumica. Ja sam okrnjena za ceo život, ali to nije razlog da ja se zbog toga osjećam nesrećno, nezadovoljno i da tražim izgovore u nekim drugim stvarima. Mm-hmm. Tako da mi je to, mislim, kao što sam i rekla, samo treba to prihvatiti i suočiti se sa time i onda ići dalje kao život. Ko te izvukao iz Zvečanske? Ko te je uzeo? Kumovi. Kumovi, je li tako? Da, oni nisu više sa nama, nisu nažalost živi, ali su me izvukli, oni su pomogli mami, oni su me oblikovali, pomogli su da ova Vesna sada traži, kreira svoju sadašnjost da bude baš dobra, baš više nego dobra, da bude odlična. Kontakt sa ocem? Pa nemam nikakav, imam sa njegovom porodicom. Sa njegovim sestrama i braćom, zapravo sa braćom, da. Sa njim ne, ali, Bože moj, desit će se, stvorit će se neki uslovi, možda će se to i promeniti. Jer bi voljela? Pa, znaš kako, ja mislim da je za mene negde tu kasno, za naš odnos. Ali, ja imam decu, tako da za njih i nije. Tačno. Tako da, znaš, ono, mislim, deca pitaju. Mm-hmm. Šta im kažeš kad pa ti ništa. Piju, gde nam je deda? Joj, ne znam, sasvim slučajno je negde Laura jako često to pitala u nekom momentu. Deca imaju one faze kada su u vrtiću, kada traže brata i sestru, brata ili sestru, ili kada traže babe, dede i ne znam, kučiće, ljubimci, tako te neke stvari. Evo u nekom momentu je Laura tražila zašto po nju ne dođe baba ili deda. I ne znam, majke mi stvarno se ne sjećam, ali kako je ona ukačila, šta sam ja to bila rekla, stvarno se ne sjećam, ali negde ona to shvatila da je moj tata, njen deka, zapravo pilot. Ona je to povezala, ne znam zašto i kako, a ja inače imam tu jednu deformaciju da ja stalno gledam u nebo i kako ko preleti neki avion i kažem aha, ovaj ide ovde, ovaj ide vamo, ovaj sleće, ovaj doleće, zbog mog posla. I onda tako stalno glenem u nebo i gledam avione i ona misli da deda putuje, leti, da je on pilot. Da, ali je li bi voljela da ih upoznaš da... Pa vole. Onako, znaš kad deka zagrli svoje unuče? No? Pa šta ja znam, kako ti kažem, to je mi nekako dosta kasno za to, mislim, znaš. Dobro, ali kasno za tebe, ali ne za njih. Pa za njih ne, da, ali opet i to mi je onako malo onako, ajde, mislim, šta da ti kažem, nekako, da. baš je okasnilo se dosta. Jel praštaš? Pa ja šta ja znam, sad u ovom momentu sam nešto ljuta i ovaj, u smislu... Možda i ne bih, ali mislim da ću raditi na tome da treba da oprostim prosto, da me to ne bi jelo, eto, samo iz tog razloga, zbog mene, zbog mog boljitka. To možda zvuči sada sebično, ali to je najispravnije, kao neću da zameram nekim ljudima nešto, Bože. Ja mislim da bi Vesna oprostila.
Pa i da. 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 Sigurno. Da, da, malo sa teramine, da, ali da, upravo. Mislim. Ajmo dalje, Veljko. Ajde. Kaže ovako, napravljen mi je haos od života. Vesna Đogani priznala da je bila očajna nakon naslova o Đoletovoj prevari. Vesna, puno se pričalo, puno se pisalo. Jeste, puno, ali to je laž. To puno u smislu, sve da. O svemu tome. Kad je izašao taj snimak poljupca Đoleta i vaše prijateljice. Ne, one naše sekretarice. Vaše sekretarice, da. Onda se... Jako zvuči kao loš scenarij. Sada, da, ali... da, upravo. Ono. Da. Ovaj, u svemu tome, definitivno ste vas podneli neki teret. Pa, kao javne ličnosti, negde to ide u tom celom paketu, znaš. Ali u suštini, ja sam bila izašla i javno rekli, tu je sad za mene završena tema i za mene i za Đoleta, ali definitivno su se prilepili, bili taj naslov koji si sada pročitao, zapravo stvarno sam ga rekla, ljudi ni ne shvataju šta se tada sve dešavalo u našem Čekaj, životu. Čekaj, ajmo sad ovako kratko. Jel te prevario Đole? Jel sam poljubio sa tom ženom? Nije. Ali bio je neki poljubac sa ženom? Nije, bio je poljubac zahvalnosti. Znači, bukvalno žena se zahvalila zato što je on njenom bratu odneo televizor i to je bilo to, mislim. To je bilo sve. Pogrešno je protumačeno, plasirano je zarad skretanje pažnje sa nekih važnih političkih tema i to je to. Mislim, mi smo javne ličnosti koje imamo ogroman domet do publike i onda šta god da se dešava u našem životu, ljudi više vole to da vide i da spekulišu šta se tu sad stvarno desilo, nego da razmišljaju kakva nam je država, kakav nam je vazduh, kako nam je, da li su nam zakoni dobri ili nisu. O tim stvarima niko i ne razmišlja, ovo je negde jeftina zabava za šire narodne mase. Ali razmišljaju da li je Đole prevario vas. Pa to je, mislim, mnogo važno nego da li ti je muž došao na vreme kući i ostalo. Znaš, tako da, to je to. Možemo dalje. Može. Precetala sam Đoleta i Vesnu. Đoganju je varao, a sada se oglasila Slađa Delibašić povodom njegove nove preljube. Slađa je ispala maksimalno carica cijele priče, reka nemate mene upitati to, jer su novinari krenuli, znaš, jedan dan je jedna stvar, drugi dan neko drugi iz rodbine, pa znaš, pošto nas ima dosta u familiji i sve to, i onda su oni od jednog do drugog člana išli i tražili neku izjavu, nešto da bi razvukli tu vest što više, da bi tu sada napravili čitavu kalabuku. Jesi čuješ sa Slađom? Pa ne čujemo se nazve u tom smislu kao drugarice, da sada mi, ja to stalno ponavljam, ali mi smo na nedeljnom nivou. Svi čujemo, komuniciramo zbog dece, zbog njihovih čerki. Ne dolaze ona kod tebe u stan, ideš ti kod nje? Ne, mi se vidimo na nedeljnom ručku. Znači, to je negde neka... Tako smo neki restoran. Da, mi smo to tako napravili, to je obavezno jednom nedeljno. Ili jednom biraju oni, jednom biramo mi. To je negde kao obaveze nešto. Jel ti nekad prošlo kroz glavu kad sedneš sa Slađom? Kad ste u istom društvu, ti prođe kroz glavu kao on je bio sa njom, a sad je sa mnom. Pa ne. Ne, to je prošlost. To je tako prošlost, mislim, mi smo tako nekako izgradili. Izgradili smo neke stvarno divne odnose i hvala Bogu imamo to, djeca su već i velika, sad tu je unuka, pa onda njihova unuka, a naša ćerka, mislim, toliko to tako nekako slatko, malo je razlike između njih dvije. I onda se mi tako nekako, imamo mnogo drugih nekih tema. Uopšte se niko ne bavi time kome tu žena, kome tu došao, pošao i otišao. Porodica. Mislim, mi smo jedna velika porodica. To je najvažnija stvar. Znači, ono, klasični razgovori, što je uradila jedna ćerka, kako je bilo kod nje na poslu, kako je bilo kod nas i ostalo. Mislim, ništa sada spektakularno i ništa žuta štampa i ništa tračevi. Znači, najnormalnije komuniciramo. To stvarno onako da jednom za svak da stavimo neku tačku na tu celu priču i jedan majstorski, da kažem, gest njene strane je bilo pozorno, pustite me ljudi, nek radi čovek i oni su njihova stvar na kraju krajeva, nemojte mene pitati da njih komentarišem. Tako da je ona maksimalno ispala fair u cijeloj priči. Sad je samo još falilo da ona kaže, pa da kaže Anabela, pa da kaže Luna, pa da kaže Gagi, pa da kaže i tetka i ovaj, i oni komšija i ode masno. Ode masno. Ma da. Ajmo veki dalje. Ajde. E, carica se. Vesna briše komentare na Instagramu, pitali je za Đoletovu prevaru. Nikad ništa nisam brisala. E, stvarno, jesi brisala nekad nešto na Instagramu? Ne. Sve sam ostavila kao jedno, znači vidite, ta moja platforma je otvorena kao... Ne brišeš ni uvredljive komentare? Ne. Ne, ostavljaš sve onako kako jeste. Samo sam, sad sam sedela u žiriju za zadrugu, pa nešto Dalila, Dejan, bla bla bla, tu su oni nešto meni razne neke silne žene, ja sam bila pozvana ovaj put ću da brišem. Jer me nikako nisu zanimale. Mislim, ima toliko važnijih stvari
a ne one sedi kući i gledaju to ko je koga tu prevario i zašto. Znači, i onda sada to, znaš, ta količina te energije tih ljudi koji gledaju to se sve, to veče mi je lepo Deki Milićević rekao. Ja kažem, još to mi nešto, ovdje jedan put počela boleti glava. Znaš, to traje. Ja kažem, što je naporno ovo. Meni nikada moj nastup nije naporan. A ono je subota, sedimo i sedimo, da, nikad da. Kraja i nikad kraja. I onda stiže gomila nekih ružnih poruka i lepih ružnih. Ja kažem, jo Bože, zabole me glava. On kaže, to ti je sve zbog te količine energije tih ljudi koji prenose, koji to sada gledaju i prenose na nas. Sve je usmereno na nas. Elem, što se tiče tih nekih prethodnih poruke ceničega, ja to ništa ne brišem, kao prvo. Meni je Instagram profil otvoren, kao jedan beo papir. I vi imate pravo, dala sam mogućnost svoj publici, da ispod svake moje slike i objave napišu šta žele. Do njih je šta će da napišu. Nije do mene. Hvala. Ajme dalje. To je to. To si rekla si sve. To je to. Da. Ko razume, shvati. Ko razume, shvati. Pa tako je. Odlazim kod psihoterapeuta zbog sina. Vesna Đogani hrabro priznala ono što javnost nije znala. Zbog sebe, ne zbog sina, zbog sebe. Mm-hmm. Zbog sebe, najviše zbog sebe. I to je taj put ka ozdravljenju. Ka odgovorima. Ka rešenju. Samim tim kada vi shvatite da ste vi sada porasli, odrasli i da sada kao tu se nešto dešava što baš nije kao kako ste vi isplanirali. Aha, čekaj, ajde da stavimo malo tačku, povučemo ručnu. Dobro. Aha, dobro. Sine, ljubavi, porodico moja, šta se tu, je li sve okej? Okay? Jesam ja dobra, ko je dobar, ko nije dobar, da tu nekako, aha. Ma da pustimo da stvari idu, da dete raste, da odrasta, da traži svoje vrijeme, svoj... Da... Koliko ima godina? Moj sin ima 15, a ćerka ima 7,5, sad će 8, ali negdje se velike razlika, a ja imam neko svoje viđenje stvari, neko svoje iskustvo, pa sam u fazonu, ok, možda ako uzmemo u obzir da se cijela planeta ubrzala i da se cijela frekvencija promijenila i da više nije onako kao što nekada bilo i da smo svedoci nekog novog svjetskog poretka i da se sve mijenja, ajmo sada da vidimo kako ćemo mi da se snađemo u cijeloj ovoj priči. Mm-hmm. I to što sam, kako su mene vaspitavali, nije isto kako ću ja sada da vaspitavam svoju decu. Naravno, logično. I hoću da ih pustim da vidim šta će oni da kažu. Nisam to znala, evo sada ja vam ovo kažem, vi kažete wow, uludilo mozga. Ali nisam znala taj odgovor i to rješenje i taj savjet dok nisam otišla da mi neko to kaže. Znači, nisam otišla zbog njega, nego zbog sebe. Da bih ja znala kako da se snađem kada moj sin ima pubertet, kada moj sin ima neki problem, kada moj sin želi da ima te godine koje ima i to je sada sastavni deo odrastanja. Jasno. Kako si ti prošla u tom pubertetu? Pa, poprilično sam bila onako šušumikava. Gdje vamo, gdje tamo. Jedan dan super, jedan dan low, jedan dan high, jedan dan... Kao i svi. Da, znači, znaš ono kao voliš se, ne voliš se, lep si, odvrtan si, grozan si. Mm-hmm. Ta amplituda raznih osjećanja od do. Yes. I sad ja mogu da razumijem njega što se sve njemu dešava. Pri tom je on totalno super, on je totalno cool. Razmišljam ga, bo, majko, kako sam ljubomora, kako on to tako nekako super prolazi kroz to, ja sam ludela. Tako da blago njemu da, zapravo. Da, upravo. Ajme dalje. Vikala je na njega pred svima. Je li moguće? Ne. Vesna i Đole se posvađali na aerodromu. Nismo, ne. Nego nas paparaci stalno slikaju na aerodromu. Aha, da, to i onda, je. I sada glupo im je da, znaš, ono, moraju da nešto svaki put mijenjaju. Ne možete se nekad svađali ispred nekog? Ne, mi se nikad i ne svađamo. Stvarno? Ne, mi imamo totalno neke druge... Nikad se niste posvađali? Ne. Vesna. Znači, mi se jedino što se u jednom periodu nismo slagali oko prosvete i načina školovanja. Dobro, to je već neki i to stavovi. Smo, i to smo imali različite stavove, pa je to bilo do nekih, da kažem, različitih, da kažem, stavova. Pa je kao bilo, ja kažem, ne, ali ja ne mislim to tako. On kaže, ne, ali ja mislim ovako. Tu je ali malo svađa bilo. Kao svađa, apsolutno ne. Svaka čast, ajmo dalje. U šoku sam. Pa mislim, nema potrebe Bogu. Zato što smo totalno iste stvari želimo, iste ciljeve imamo i meni je stvarno glupo da gubim vreme na svađama, mislim, stvarno. Super, ajmo.
Đole Slađu varao sa Vesnom, a sada je našao novu devojku, sudbina se okrenula i zadala novi udarac. Jedan od naslova i jedan od tih nekih i komentara. Znači, meni se u tom momentu bilo zalepilo dosta različitih... I si ti počela vezu sa Đoletom dok je on bio sa Slađom? Ne, nema nikakve veze. Dobro. Znači, mi smo započeli tek posle godinu nešto dana. Karijere naše. To je sve čisto. Znači, ali prosto kako to da sada, to nije zanimljivo ako je sve bilo kako treba. Aha. Samo što ja u tom momentu, mnogo mi je žao, ali mi i nije žao. Ali ja zapravo nisam neko koji u tom momentu mogu da kaže, ljudi, nisam bila ni svesna gde sam se nalazila. Najiskrenije. Razumim. I estrada je poprilično onako, znaš, sažvaćete za sekund. Mm. Tako da, sada ova Vesna, ova cijela situacija je bila u fazonu kao nemojte da me zezate. Izašla sam pred tebe kamere i rekla nemojte mene stavljati u jedan kontekst koji nema veze sa životom. I samim tim sam rekla i svim ženama koje su bile u fazonu, rekao ljudi ovo nema veze sa tom pričom i nemojte da se bavite time. A tada na početku sam negde i ćutala i bila nesigurna i bilo upozorna, ali zašto mene stavio? Znaš kao, tražila krivicu u novinama, a nije krivica bila u novinama. Nisam ja shvatala da treba da izađem i da kažem, ljudi, ja nisam kriva za to. Kako ti kažem, mislim, tu mladost čini svoje i neznanje onoga u šta se upuštaš i sve to primesa toga. Mislim, ja posle godine i po dana treba da se opravdavam, nemam nikakve veze s tim. Pritom, sama Slađa je izlazila onoliko puta u javnosti govorila ja sam Đoleta ostavila, ja sam otišla jer sam želela da budem samostalna i meni to više nije odgovaralo da budem u grupi sa njim. I ona je rekla toliko puta, ali prosto narod voli da pravi sada svoje filmove u smislu ona je žrtva, oni su nju prevarili i to, eto tako, sad se kolo sveće okreće, eto ljudi. Pa narod negde dođe i kao neki scenarist. A ja 20 godina živim sa svojim, ne pa oni sceniraju ono što njih zanima, znaš. Naprimer, moj Đole stano kaže, pa Bože, zašto ove žene neke kažu, ja bila bolja Slađe nego ti sad. Kad meni je tako lepo s tobom, ja 20 godina živim s tobom. U smislu, ne želim da omalovažavam njegovo vreme života koje je proveo sa njom. Nego prosto nije više išlo i nisu zajedno, sada je sa mnom. To je to. I 20 godina je sa mnom, kao zašto, kao što oni potenciraju da ja budem sa njom kada ja više nisam s njom. Da. To je njihovo viđenje, njima smo mi izgledali kao lep par. A ja možda nisam bio zadovoljen. Mislim, sigurno da nisam bio zadovoljen, sigurno da ona nije bila zadovoljna. Sve ono što se završi nije bilo dobro. Da, ali narod voli te neke, da kažem, njihove ličnosti koje oni su skapirali u jedan folder kao to je to. I kao što se sada to menja? Jasne. Ne vide napredak, ne vide, čak i neće da ti priznaju. Zapravo, meni se zasniva celo, svi moji pratioci su zapravo, većina su te žene koje su hejtovale mene sa njim. A sada su se, znaš... prešle kod tebe. Da, prešle, da kažem, u moj, ako sad to mogu da kažem, u moj tao. Moji su verni pratioci. Da. Hajmo dalje, Viki. Može. Hrabra si, Vesna. Vesna u Đoletovoj prevari. Afera nam je digla cenu, dobijam bračne ponude preko društvenih mreža. Ja sam sve lepo rekla. Je li ovo istina? Jeste istina. Mm-hmm. Narod voli te skandale, to je strašno. Afera vam je digla cenu čega? Nastupa, popularnosti? Svega. Znači, oni su imali nameru da nešto zeznu. Njihova namera u tom momentu je bila da nešto zeznu. Ja sam bila u fazonu, nema šanse, neće vam to dozvoliti. Dobro, a reci mi sad, spekuliše se i to, Vesna, da je ovo negde iscenirano bilo, da biste vi vašu grupu podigli na neki nivo. Ne, ne. Zato što to u suštini radi većina dosta. Mislim, mi smo sa tom ekipom Paparaco Lova godinama dobro sarađivali do ovog momenta. Poprilično, znaš, ono kao na odgovor na pitanje, a zašto ste ovo uradili, nema odgovora. Znači, nema odgovora, a ja lepo pitam zašto ste ovo uradili. Koja vam je bila namera? I onda krenem da razmišljam da je tu poleđina nešto totalno drugo, skrenuti pažnju sa nečega drugog. A imali smo stalno, jako, da kažem, godinama jako lepe, da kažem, ne da kažem, nego smo imali divne saradnje sa njima. Ti ljudi nisu mogli da uđu u neka mesta da snimaju nas. Mi smo im tu dozvoljavali. Nismo tražili dozvolu da oni uđu u Splendid. Mogu samo da prođu pored Splendida. Ako je to nešto sada kao da bi ja njih uvredila. Nemam tu nameru, nije to moja namera. Ako hoćeš mi kažeš da definitivno
svako treba imati neki skandal da bi morao nešto da istakne ili da se za nešto čuje. Pa pogledaj moje kolege koliko imaju. Znači, koliko se zapravo je usko povezano karijere, pesme i skandali. Vesna, ajde malo da napravimo pauzu. Mislim, ja ću napraviti pauzu, ti ćeš da budeš, da kažem, fokusiran nešto. Ajde. Astrologija, numerologija, zvezde. Sve to volim. Voliš? Da. Jel možemo da vidimo šta je Dušan Maživra, da naš astrolog, rekao za tebe? Ajde. A? Ajde. Te zanima? Pa zanima me donekle. Vesna, obrati pažnju. Što se tebe tiče, ti si strelac lavu u horoskopu sa Jupiterom na ascendentu, što doslovno znači da imaš Božiju zaštitu i neku sreću koja te prati u životu. Uprkos tvojoj izazovnoj i teškoj životnoj situaciji koja se ovde ocrtava u najranijem detinjstvu, ti si uspela da se izboriš i da postaneš poznata. Ono što je kod tebe karakteristično je doslovno da je tvoj natalni horoskop kao neka filmska priča. Od pepeljuge do princeze. Ono što je kod tebe takođe zanimljivo jeste da posjeduješ određenu dozu emotivnosti koju vešto kriješ, ali kada te preplave emocije, to je prosto kao reka koja teče i ne možeš se zaustaviti. Tvoj teškoj životnoj situaciji upravo pripomogao partner koji te doslovno izlači iz toga i uspevaš s pomoć njega da se probiješ i na poslu i karijerno. No, bez obzira šta drugi ljudi pričali da si putem partnera došla do visoke pozicije i uspela u životu, tebi su zvezde tako naklonjene da bi ti to uspela i bez njega. Mišljenje tuđih ljudi tebe doslovno pogađa, jako si emotivna, ali na neki način umeš to sve da ostaviš iza sebe i da pamtiš samo ono najlepše i najbolje. Ta vera u ljude i dobrotu je nešto što tebe krasi i što te čini boljom i izazovnom. Što se tiče narednog perioda, sledeća godina, 2022. Tebi počinje sa jednom dozom transformacije, promene, moguće i neki vid preseljenja ili nekog napretka u nekom privatnom sektoru koji si ti zamislila i šta si ti osmislila. Ono što si zamislila, ti to možeš i da ostvoriš i zvezde su ti naklonjene. Posebno obrati pažnju što se tiče zdravlja u narednom periodu, pogotovo na štitnu žlezdu i ženske organe. Vesna, preseljenje? Nema preseljenja. Šta je ovo? Pa, mislim da je govorio u smislu napretka. Mm-hmm. Znači, to što sam nešto zamislila, neki boljitak, neki napredak, nešto u karijeri što će novo bolje da se desi, to je... Mislim da ovo što mislim. Ljudi misle da si preko Đoleta došla do ovde. Pa mislim, ja sam došla zato što sam došla u grupu kod njega, kako će drugačije. Dobro. Mislim, zajedno smo, mislim, to je to. Štitna žlezda? Pa ja da kusam u drvo nisam nikad imala problema sa tim. Dobro. Je li okej, Dušan pogađa? Pa dosta je tu nekako rekao, nije bio, znaš ono kao... Decentan u nekim stvarima. Da, da, dosta je onako... Ali opširno uhvatio opširno, neke stvari. Da, to sam tražila tu reč. Prosto, znaš, kao, okej mi je to. Da. Ali jeste to što rekao da sam dosta srećivala u detinjstvu i kroz život i takve su mi zvezde i neka ti tako i tako, neka bude. Da, neka tako i bude. A emocije koje kada krenu, ja ih kao prikrivam, onda kada krenu kao reka... Boga mi. To se čuje kroz te pesme, to se to vidi. To se svuda. Svuda, tvoje suze su mnogi vidjeli. Strašno. možemo na sljedeći način. Ajde, okay. Ajde. Vesnu Đogani zbog snimka u štali svi isprozivali. Mislili su da smetam kravama, a ja čestitam onima koji žive u manjim sredinama. Vidi, mi smo snimali i to je bio projekat. Kakve krave, crna Vesna. Ti ne znaš šta je bilo, znači... ja sam snimala, ja TikTok snimam gde god se nađe. Ne, smešno, evo kaže Vesna smetala kravama. Ne, to im je bilo, to je ta potreba da te nečim... Da te nešto, da, aha. Da, a ja upozorom kao, čekajte. Okej. Okay. Snimali smo neki projekat za neku totalno drugu televiziju. Dobro. I projekat je bio takav da smo mi otišli na jedno imanje, gde smo mi morali da zamenimo uloge sa tim... Domaćinima nekako. Da, da, gazdinstvo jedno, pa sad mi sa njima. Znači, ja sam morala da čistim štalu. Vesna, li bi mogla to da radiš? Pa bez problema. Stvarno? Da. Težak je fizički napor, da.
Ali ja sam, viš u mene, ja cepala drva na Romaniji, viš kolika sam ja. Šta bi to meni bio problem? To je toliko pošten i dobar posao da je to ludilo mozga i jako je naporno, jako teško, znači svaka čast. A dobro, zamisli svaki dan da ideš u štalu da možeš da čistiš krava. Meni je ono mnogo lepo, da. A nije, krave su prelepe. Onaj moment što oni njih, tamo se lekcija ima gde koje krave idu, to je malo heavy i sve ostalo. Ja sam poprilično očigledno vegan. Samo još, znaš, ono, tako da, ali nije mi uopšte bio problem. A snimila sam, zadesila sam se pa sam snimila, ti samo kažem, snimila sam taj trend koji u tom momentu bio san, bio zanimljiv, pa sam ja to kao, ajmo ja to da odigram i tu što da ne imam vremena. Joj, kad sam kod toga, možemo nešto da snimimo za TikTok? Da? Može, ali može? Šta god, pa nešto mi pokažeš, čoveče, nešto da snimiš, ti znaš, ne znam ja. Znam ja, dobro, imam. E, ti više ove silne moje milione na TikToku. Najzvinije. Kako ide, Vesna? Možeš nešto mi pokažeš, nešto da uradimo? Ja mu dođem kao ambasador TikToka na ovom... Kako god, mislim, a ti si bre ženo doktorirala to. Mislim, odakle ti više inspiracija? Pa imaš uvek inspiraciju, svemu. Da. Nepresušno je. Znači, isto kao fotograf, kao muzika, kao sve. Shvati, ne postoji granica. Ne postoji granica ni u čemu. Uvek možeš sve da stvoriš. Kada se jedna stvar završi, počinje nova. I možeš da stvoriš uvek sve. I uvek imaš nove ideje. Samo treba da ih pronađeš. Da. To si odlično rekla. Ja. Aha. Ti si kreativa. Ti me totalno razumeš. Ne, potpuno razumeš šta hoćeš. Hoćemo sad u emisiji ili ćemo posle? Sad, bre. Sada? Pa da. Pa što? I na novici što voli ono mene zede. Šta mi kaže ovdje iz škole? Jel ja treba da stignem na vreme? Pa dobro, ajde. Šta su mi ovdje rekli? Nešto ćemo brzo. Dobro, znači, ha. Ajde. TikTok. Ej, ja se izvinjavam, hoćemo brzo, samo sekund, evo ga moj sound koji ćemo. Ajde, jer ja hoćeš da dođem tu kod tebe, ajde, nešto se deći. Možemo tebe da zamolimo da nam ti samo držiš, slobodno ti, samo ćeš nam držati ovaj, moj telefon. Ajde, možemo stavimo ovdje ovako. Hoćeš da tu stavim? Da. Da njega ne dimamo. Ma kak, da, snimatelj. Dobro, ja se izvinjavam, scenografiju pomeram. Nikakav problem, sad ćemo. Ali mene sluša jako pažljivo, jako zanimljivo pričam. Znači, hoćemo ove što ima najviše. Ajde, taj. Idemo to. Znači, ništa ne moraš radiš. Samo budi opušten, ja ću ti sve. Samo budi opušten. Da. Dobro. Pošto ovo je trend koji sam ja... Ajde. Negdje kao sad, kao ispalo da sam ga super odradila. Dobro. E, i ništa, samo ćeš... Šta da radim? Hoćemo jedan put iz jednog take ili iz dva take-a. Ništa, znači ide jedan sound koji je mix dva sounda, a kada ja budem uradila jedan i dva i tri, ako hoćeš raditi to, ako nećeš, ne možeš. Ajde, znači, go with the flow, razumiješ? Pali, Vesna! Idemo na ti dva. Brate! Hoćeš još jedan? Meni je ovo top, hoćeš još jedan? Ja mislim da nema potrebe. Meni je to top. Top, evo, drag pa ću ga posle postaviti. Obavezno, da me taguješ da pređe ovi tvoji tamo kod mene. Važi, može, nikako problem nije. Ovo je super, hvala ti veko, dobra. E, si vidio kako sam razvalila, nisam stigla to ti objasnim. Razvalila sam sa tim soundom u smislu što sam bukvalno... Koliko ima pregleda tu? Pa prvi ima 1.600.000, ne znam zašto. Znači, da ti objašnjavam ovako. Jedan ima 1.600.000, pa sam... Znači, ovo, gdje mi je kamer? Možda zoomiraš to, 1.600.000. Onda, da, 1.600.000, evo ja. Ja da pokažem, ja ću, ja ću. 1.600.000, evo. Mora, dobro, onda čekaj, evo, budi tu. Znači, ovaj prvi ima sasvim slučajno 1.600.000, pa onda sam ja posle na odgovor ima 1.400.000, pa 1.000.000, malo sam čoki, čekaj, 1.001.000, pa sam onda ovdje, evo ga, 1.000.000 još. Milion, još 1.000.000, dobro, ja sam u milionima. Vesna. Pa ništa bre, onda ovdje imamo 700, ovdje imamo skoro 948.000 i tako, laganica. Čekaj, znači, hashtag Vesna Đugari kada ukucaš. Da, dobro. Okay. Znači imam 15.9 miliona lajkova, a kada ti ukucaš na hashtag Vesna Đugani, počitaj mi ovu cifru ovdje, hashtag Vesna Đugani. Hashtag Vesna Đugani, druže. 239.400 miliona. Okej.
Možemo na sledeći naslov. Može. Ajde, idemo na sledeći naslov. Vesna. Molim. Pisalo se da ju je Đole maltretirao u trudnoći. Vesna progovorila o optužbama. Ovo nije istina, ovo nema veze sa životom. Jel te udario nekada? Nikada, taman posla. Đole je pre svega jedan mnogo porodičan... Ni podigo ruku, ništa. Ne, taman posla. Da, znači odmah to, uopšte ne znam ni gde ste izvukli ovaj naslov, to ne postoji nigde, ja mislim. Pa čim sam ga izvukao, postoji. Da, sigurno da... Ellen, znači, ja sam ta koja je baš, upotrebit ću stranu reč, workaholic, znači veliki radnik. Znači, za mene postoji, valjda zbog tog detinjstva, zbog te Zvečanske, zbog svega toga, postoji jedna opcija u fazonu, kako to, ja nemam slobodno vrijeme. Ja nemam prazan hod. Ti si non stop. Da. Deca, da. Kuća, posao, da. I sve. I čim nešto se sada sto... Znači ja sam zatrudnela i fuzono kao treba da se sedi kući da se odmara. I fuzono kako je? Znači, doktorka, a izvinite da vas pitam, a ovo da gledam, ali ja mogu da idem da nastupam, znači... Si nastupala trudna nekad? Trudna, obe trudnoće do 7. mjeseca. Do 7. sam letela, dobro. Obe trudnoće sam radila do 7. mjeseca. Znači, Đole nema nikakve veze s tim, ja sam ta koja sam, ljudi moji, ja sam bukvalno radila, tražila to, da se odmah razumemo. Znači, do 7. mjeseca sam letela avionom, a do 8. sam išla i radila što je moglo kolima da se ide, što me niko ne proverava. Znači, ti ne shvataš. Ja sam Lauru rodila 4. januara. Termin je bio, čerkicu, drugo dete, termin je bio 13. januar. A ja sam za novu godinu, znači samo 4 dana pred porođaj, sedela kući u fotelji i gledala doček, ne znam, na trgu, ne znam ko je pevao tada. Mislim da je Ceca pevala, klasika. Neko od njih, Ceca ili Jedza. E, za koga si? Za Cecu ili Jedzu? Ne. Šta? Neću to da komentarišem uopšte. Ko, za koga? A što? Zato što svaka je nešto posebno, special. Znaš, ono, kao, to mi je ono kao, znaš, prosto zrače drugačije. Aha. I prijateljice su mi obe, tako da meni to deljenje u tabore, ovi ili ne voliš, to je samo dobra, zdrava konkurencija. Znači, da bi neko bio odličan, treba imati konkurenciju, on mora da ima konkurenciju. Naravno. To je zlata vredna rečenica. E, ja ako sedim onako zavoljene, kažem, ja, bre, Đole, mogli smo da radimo. On me gleda, ovako, jesi ti normalna, kada smo što ne poradiš za dvije nedelje, kažem, pa vidi kakva je gužva napolje, kaže, ali ženo, ti si pred porođajem. Tamo je gužva, ali ti si ovo. Znači, spustio ti se stomak, gde ćeš više, si ti normalna. Svaka ti čast. Meni je bilo dosadno, ja, da idem da radim. Radoholik, bre, Vesna. Šta znaš. Tako da, znači, glupo, nije, glupo. To nije je istina. Laž. Nije istina. Dobro, ajmo nije dalje. Nije istina, tako. Vesna Đogani. Evo ćemo kratko. Đole je otrov za žene. To je naziv pesme. Otrov si za žene. E, dobro, jesi mu to nekad rekla? Ne. Nisi mu rekla nikada da je otrov za žene? Ma, što bi mu rekla to? Aha. Mu kažem baš ti jednako šarmant. Ja, šarmant. A jel misliš da je otrov za žene? Pa ne mislim da je otrov za žene. Definitivno je harizmatičan i lep muškarac. I to je super. I to je to. Idemo dalje. Idemo na sljedeći naslov. Vesna Đogani otkrila šta misli o Dalilinoj javnoj prevari. Vesna, to je nešto što se spekuliše i što ne postoji osoba koja nema svoje mišljenje i oni što kažu da ne gledaju i da ne znaju, lažu. Dobro, ali šta to mene briga? Dobro, okej. Okay. Mene samo zanima tvoje mišljenje. Nema mišljenja. Kao javne ličnosti. Nemam. To, vidi, o ovoj javnoj prevari. Ma kako, nema. Javna prevara? Javna prevara je što ljudi sede i gledaju reality. To je javna prevara pod jedan. Znači, ljudi se bave tuđim životima. Da li je X osoba prevarila Y osobu? Znači, čekajte. Ljudi koji žive i koji se samo menjaju iz jednog realita u drugu. Ne, nikoga ne osuđujem. Što bi ja nekog osuđivala? Ljudi moraju da shvate da taj jedan poriv koji mi nije jasan, znači da nismo napredovali kao čovečanstvo, znači dalje smo u onom periodu rimskog društva, sedimo u Koloseumu, gladijator se tamo bori za život, za opstanak, a mi sedimo iz fotelje svoje, kažemo like ili dislike. Što bi se ja izjašnjavala šta mislim o nekome, nešto, tome, nemam stav, stvarno nemam stav, a meni nije sramota da kažem... Ali bi ušla u reality? Ne. Nikada? Pa evo mi ga reality na telefonu, kako hoćeš moj reality. A imaš i pesmu reality? Imam i pesmu reality, da. Zato što smo morali, pa mislim, to je bio, kako da ne iskoristim tu temu? Aj, dobro, okej, okay. Ali ne bi ušla, ni za kakve pare. Ne, pa meni je stvarno nešto drugo prioritet. Jasno. Znači, da ja budem zamorčena nekim ljudima, ne pada mi napad. Okej, okay, hvala. Ajmo dalje.
Sve si rekla. Pa da. Đole je snimao, isplivao seksi video Vesni Đogani. Ne znam o čemu može pričati. Vesna, si se nekad snimala u nekim, nekim intimnim odnosima i tako to? Inače, ja sam jako stidljiva osoba. Mm-hmm. Ti kao umetnik me apsolutno, znači to je jedan moment alter ego, javnost, scena, bina, ekran, znači ili ekran ovaj ili ovaj, ali privatno, stvarno, znači nikada mi nije palo na pamet. Znači sve ovo što ja kroz ples, kroz snimanje, to sve malo koketiram sa... Koketiraš ti, ne, možeš da ne koketiraš. To je nešto što je imaš u meni. Imaš ti te okice, imaš ti taj pogled. I tu, je, tu se završava cijela priča. Okej, okay, da, da, da. A ovo da negde sam nešto eksplicitno snimala i slikala ili tako nešto to... Nikad nisi... Ma, vidi, tamo posla. Okej, okay, hvala. Mama sa telom za medalju. Pevačicima dvoje dece izgleda fenomenalno. E, ovo je sada malo uvreda za ove druge mame koje... Pusti me sad toga nemoj, šta je uvreda, ne, šta nije. Znaš li kako izgledaju pre žene? Znaš li kako žene koje nisu javne ličnosti izgledaju? Znam. JK bi rekla, ja dominiram, ja sam New York, ja sam ono... Sve je to u redu, razumeš? Ali, realno... Realno hoću da nemoj da, hvala, da mi ja, zaobilaziš, ajde pričamo, sad si mi ti, pusti me svih ostalih ne žena. Ne volim da se hvalim na takav način. Jel misliš da si mama koja ima telo za medalju? Ne. Dobro, Đogani, hajme dalje. Još moram da vežem, okay. Još moram da rešim. Ajde, vežem, idemo dalje. Ajde, vežem. Slušaj, sad ga lomi. Milica Todorović i Vesna Đogani na svadbi zamešale kukovima, haljine se podigle, a onda je usledilo i pljeskanje. Dobro. E, da. To, to je neko pljeskanje, pljeskanje po guzi. Na zve, a to smo nazve improvizovali. Niti je jedna drugu pipnula i to. Mi smo na svadbi, pevamo i ko je pevao? Julija Bikova, naša koleginica. Onda smo mi ustale i džuskale. I bile vesele, to je i to. I bilo pljeskanje. Jeste se podigle haljine? Nije se ništa podiglo i ništa nije bilo vulgarno. Bilo taman kako treba da kažeš i sad bi otvorilo jedno pivo, malo meze i ovako. Ajmo dalje. Đole i Vesna otkrili kako su započeli vezu. Nismo radili slađi za leđa. Istina ili laž? To je istina, takav intervju je postao u nekom momentu i mi smo tu nešto, mislim da smo u televizijskom saobraćanju zajedno, čak smo sedeli u studiju sa njom i to bi... Ova istina. Tako je, da. Idemo dalje. Osuđivali su me, govorili da treba da me je sramota. Vesna Đogani zbog svojih TikTok klipova prošla kroz pakao. Vesna, kratko ćemo je ovdje, smo već pričali o ovome. Nisam prošla ni kroz kakav pakao, ali me stalno osuđuju. Oni koji nemaju headseta. Jel te sramota zbog TikToka? Ne, šta mam posla, šta mi bude sramota, sasvim sam pristojna. Hvala. Niti sam nekog ubila, niti sam nekog uvredila, niti sam, znači, gdje ste pošli? Slatka. Hvala. Next. Vesna Đogani. Ne mogu da vodim ljubav kod kuće. Đole kaže, mene je sramota o tome da pričam. Nikada o tome nismo pričali. Stvarno? Da. Izvoli, imaš večeras prvu. Neću ni da pričam, to je privatna stvar. Šta vas briga, šta ja kući s mužem mojim radim. Gledaj, igramo tablić. Ako nikad nisi pričala o tome, izvoli, neću veko, progovori. Progovori sliko. Postoji nešto zaustavno gde treba javna ličnost da kaže, nećemo da pređemo tu granicu, prosto mislim. Nećemo, hoću da samo prokomentarišem ovaj naslov. Izmišljen naslov, nema veze sa životom. Je li istina da ti ne možeš da vodiš ljubav kod kuće? Ne. Dobro. Je li istina da je Đoleta sramota da govori o vođenju ljubavi sa tobom? Ne. On priča o tome. Nas dvoje pričamo o tome, ne pričamo javno. Pređi dalje sliko, šta si zapao? Čekaj! Imamo čekaj, još pitanja. Jesta, čekaj, Vesna, molim te, mnogo mi zanimljivo, baš. Kad je seks, da? Ne, stvarno nikad ne pričate apsolutno tamo? Ne, javno, znači to je to. Stvarno mi nekako... Ali imaš nešto specifično kad je u pitanju vođenja ljubavi sa tvojim suprugom? Nemam ništa specifično. Stvarno? Ne. Ti si klasika. Ne, nisam ni klasika, ali neću o toj temi da pričam ja. To je jedina tema zapravo. O koju... A dobro, to nije tabu tema. Nije tabu tema, ne. Kako ti kažeš? Seks je veoma potreban za naše zdravlje. Nego smatram da nije lepo da se baš... Sad ja da pričam tu naše privatne intimne stvari. Ko, kako, šta, gde... Ali si zadovoljna svojim seksualnim životom? Naravno da jesam, zato tako lepo izgledam. Ajmo dalje. Hvala, Vesna. Hvala. Hvala. Sve je potvrdila. Vesna Đogani dobila nepristojnu ponudu, a onda je ovako govorila. Vesna, jesi dobijala nepristojne ponude?
Ako se misli na one tipa što su bračne ponude bile kad je bio ovaj skandal, to da, jer znači sve i svašta su. Jesi nekad dobila neke onako nepristane slike u inboxu? Ne. Ne? To ne. Pravo. Stvarno? I nećemo da prizivamo da sad... Ne, ali nikad nisi dobila nešto ne. Sramotno. Ne, ja, znaš šta? Nisi ni slala, verovatno. Ne, na tamo posle. Znaš šta, ja stvarno, da kažem, te stvari se dešavaju nekim drugim ljudima koji to očigledno prizivaju ili tu već nešto druga stvar postoji. Ja takve stvari ne imam. Okej, okay, ajmo dalje. Idemo na sljedeći naslov. Vesna Đogani u problemu. Pevačica se uključila uživo na Instagram i hitno tražila pomoć od fanova. Verovatno sam nešto pravila, pizzu ili tako, pa mi treba savjet kako se pravi. Tražila prašak za pizzu. Prašla sam neki savod, nešto sam uživo pravila. Da, to je bio taj moment ludila za vreme lockdowna. Da. Mislim, ja se sjećam jedne situacije, sam govorila recept za testo, da napravimo pizzu i to je to. Dobro, ajmo dalje. U pomoć! U pomoć! Pišu mi da sam glupača. Vesna Đogani otkrila detalje drame. Gađao me kad sam ga pitala da li me vara. Nije mi niko gađao. Kad si pitala Đoleta da li te vara, da li te je stvarno gađao nečime? Ne. Pa to su sad ti momenti iz te jedne priče, jednog naslova, krene lavina svega i svačega. Znači, ono nema veze sa životom. Nikad nije ništa? Ne, to vam posle. Okej, ajmo dalje. Njih dvoje su pravi primjer da ljubavne bajke i dalje postoje Vesna i Đole Đogani. Pa ne bi ja to tako rekla. To je sada već neko poželi. Ne bi ovo, ne bi ono. Pa ne zato što je to sada na... Pa čekaj, mislim, i ti si negde i sad iz ove priče svesna toga. Ne postoji ljubavna, idealna ljubavni par, idealna ljubavna priča, to ono, u tom smislu. Ti si dobro. Na tom, mi smo sasvim normalni. I sasvim smo, naši smo. Znači, mislim, to su... Čekaj, Vesna, kratko, jeste se našli? Našli. Stvarno? Da. I to su neke stvari koje živiš. Sad, znaš, ljudi vole da traže idealan par da bi mogli da se sa tom pričom poistovete. Ali to što je meni idealno ne znači da je vama idealno. To što je meni dobro i što je način na koji ja konzumiram svoj brak, to ne znači da bi neko drugi. Ja sam totalno suprotno od tradicije, od svih tih stvari. Ja sam sve suprotno. Ajmo sljedeće pitanje. Đole i Vesna Đogani, od velike ljubavi ništa ne boli. Ljudi moraju da budu spremni na izazove. Evo, ja ovo ne razumem. Šta sad ovo znači? Pa znači da vi imate, da kad imaš veliku ljubav, onda ništa ne boli. Nikakvi udarci, ništa ne može da boli. Aha, kada dobro. Se vas dvoje volite. Dobro, apropo niko ti... vaše priče prethodnih koliko meseci. Aha, da. Pa dobro, to jeste. Znači, najvažnija je ta istina. I jesi spremna na izazove? Kao žena, kao bračni i drugi, si spremna na izazove? U kom smislu? Da se dešavaju? U svakom smislu. Pa pazi, ti kroz život ideš tako što imaš stalno neke izazove, to jest neke situacije koje moraš da rešavaš. Znači, život se sačinjava iz toga da ti svakodnevno imaš, da kažem, neke manje ili veće probleme koje ti prosto kada shvatiš da tako život funkcioniše i pomiriš se sa tim, da će ti večito nešto da rešavaš. Ako ne svoje probleme, onda tuđe probleme. Znaš? I onda kao, ali moraš da živi život. Jasne. I spreman si uvek na neki, da kažem, i izazovi, i rizik, i na požrtvovanost, i na sve. Vesna. Zarad ljubavi, zarad tradicije, porodice. Slušaj, da ti kažem nešto. Stvarno si bila iskrena. Koliko da, ja uvek, mogu, uvek tako ja to je. Ja stvarno osetim posla. Nekako kad mi dođu gosti, tako osetim da je to iskreno ili nije. Hvala. Ja baš aludiram kad nešto vidim da nije iskreno, ja baš postavim onda pod hvala, pitanje. Hvala, hvala. Hvala ti puno što si bila iskrena večeras u mojoj emisiji i što si neke... Mislim da si imala prostor da neke stvari rešiš. Misliš da to oni se sad ovo zapamte i sutra će već opet po svom. Pa dobro, ali mislim, rekla sam. Rekla, pa dobro, pa rekao sam. Pa rekao sam. Slušaj, hvala ti na prostoru što si mi dao da ja to kažem, priliku i prostor da to kažem. Hvala ti. Da. Hvala tebi još jednom na iskrenosti i hvala ti na i ovim i nekim malo dirljivim temama kojima si možda, nije možda, nego definitivno ćeš uticati na neke ljude da... Hoću, moram da doprem. Imam tu moć da želim na taj pravi način, barem ja to tako mislim, da doprem do ljudi. Hvala ti puno, veko još jedan. Hvala. Hvala tebi. Dragi gledalci, hvala vam što ste i večeras bili sa nama uz emisiju Pretres sa Vesnom Đogani i sa Stefanom Usiljaninom. I ostanite uz najbolju televiziju, Hype televiziju. Vidimo se i sljedeće subote u isto vrijeme na istom mjestu sa još burnijim temama i naslovima. Hi, ciao! Bye, bye!